Pa najiskrenije presudila je ta neka socijalna i emotivna komponenta, prosto zato što mi je jako važno da budem blizu svoje porodice, blizu prijatelja i negde je to bilo presudno za moj ostanak u Srbiji. Ali isto, prosto ništa manje važno, jeste situacija da je u mom poslu na IT tržištu super stanje u Srbiji i prosto mi možemo da živimo jako lepo i ovde, tako da sam ostala u zemlji koju volim, u svojoj zemlji i mislim da je to bila odlična odluka. Da možeš da menjaš mesto sa bilo kojim izmišljenim poslovnim likom na jedan dan, ko bi to bio? Pa evo jedan malo neobičan odgovor, pošto nije ni malo blizak mom poslu, sa Jennifer Lopez. Ona me baš onako posljednjih godina baš oduševljava kao biznis osoba, aktivna je na mnogo polja u show biznisu, bavi se i muzikom i produkcijom i filmom i nekako mi se čini osim toga dosta ulaže, investira u različite kompanije u Americi, ima neke svoje linije proizvoda, baš je aktivna u biznisu s jedne strane, s druge strane onako je posvećena majka i supruga i prijatelji, posvećena je porodici. Mislim da te dve komponente su mi onako, baš me divim se njoj i njenim postignućima. I menjala bih se rado s njom na jedan dan, mislim da bi mi baš bilo super. Malo iz IT-a da izađemo u show biznis.